Evo ako ljudi, evo odgovori na vaša pitanja sa Facebooka. Prvo pitanje, princ od Nigerije pita, kad si nabacio prvu drkicu? Pa prinče, ako si mislio na onanisanje, nisam to probao. Čuo sam da je lep postići, ali to rade samo bezobrazne deca. Ja ne spadam u takve loše. Strahinja Zelis pita, da li si se ikad ošišao? Jesam. Prvom razredu i drugom razredu i bio sam lep kao i što sam sada. Milica Rodis pita, da li voliš Vanju? Da, volim Vanju. Aleksandra Ivanović pita, kakav si đak? Dobar sam đak. Aleksandra Ivanović opet pita, koliko nedeljno pereš kosu? Nemam ti ja šampona tako brzo, mislim, ne mogu nedeljno, mogu mesečno, možda godišnje, zavis koliko imam šampona i vode. Kostić Miloš pita, ko te zorom budi kada mene nema? Ti Kostić od Miloša znaš da mene nema ko da budi. Ja se budim sam. Teško. Strahinja Zelić opet pita, zašto lajkuješ sam sebi slike i statuse? Pa vidiš Strahinja, ako lajkuješ sam sebi slike i statuse, znači hoćeš više lajkova. Eto ti odgovor. A ja ne lajkujem samo sebi slike i statuse, ja lajkujem i komentare. To si pogriješ. Onda, Zoran Čović pita, kako ti se zove frizer? Zorane, Nemanja Vuja Vujaković, kad si počeo da snimaš? Pa počeo sam oko 5:19. Zorana Nikolić pita, da li se češljaš nekad? Nekad se češljam. Balkanski kanteraš pita, je li ono u klipu bilo pravo govno ili je samo ćevap? H-A-H-A-H-A ... Pa to nije bilo ni govno, a nije bio ni ćevap. To je bio lajan. Opet balkanski kanteraš pita, da li je Kolan najbolji igrač od CS.GO? Znak upitnik, ja mislim da jeste. Pa ako ti misliš da jeste, znači jeste jer si ti kanteraš. Nemanja Vujaković opet pita, koji sljedeći sport snimaš? Snimam verovatno vaterpolo, atletika, fudbal i tako dalje. Miloš Trivunović pita, ko ti je uzor i šta ti je cilj na YouTube-u? Uzora nemam jer nisam još viđao retarde koje snimaju klipove kao što ja to radim. A nemam cilj, ovo radim čisto iz zabave i dosade. Staša Jovanović pita, alo masni, zapeta, koliko puta u godini pereš kosu? Znak upitnik u zagradi bez uvrede. Pa sad da perem, sad koliko godišnje, ne perem godišnje. Svaki prestupni. Aleksandra Jovanović opet pita, koliko dnevno čačkaš nos? Nikad ja ne čačkam nos, dakle ti to brate. Strahinja Zelić pita, da li gledaš Jasenštajna, Muđu ili Serbijana? Jasenštajna gledam i okej je, Muđu ne gledam i Serbijana retko. Zverki ne znam moje prezime stvarno XD pita, šta radiš kada ne radiš da radiš? Radim kada ne radim što radim, kako bi se reklo što radiš kada ne radiš, da radim što radim kada ne radim. Strahinja Zelić pita opet, zašto ne snimaš gameplayeve? Stavio sam juče Outlast i vidjet ću da ću to opet uraditi jer ne vjerujem da će biti pregleda i zainteresovanih ljudi da gledaju ta sranja. Nikola Rodić pita, ako ti se Ćale prezija Zemun, što se ti prezijaš Alić? Pa nisam znao se ljudi prezivaju Zemun. Ne znam, stvarno, teško pitanje, izvini, na ovo ne mogu ti odgovoriti. Anu Nakilaki pita, matori, snimi Ninja kornjaču. Pa, Laki, to nije pitanje. Snimit ću. Aleksandar Jovanović 50. put pita, šta radiš? Ništa ti. Nevena Despot pita, najzanimljivija epitoda koju si snimio po tebi. Fali ti znak upitnik i tamo si pogrešao slovo. Pa najzanimljivija epitoda mi je govno. Valjda, ne znam. Sara Opačić pita, kad ćeš M ženit kad ćeš do mene? Tebe ženit neću, a kod tebe će kako budem više kod Uroša. Nenad Kanazir pita, jesi li normalan?
Pa ne znam, ne znam. Onda, Nikola Volinović pita, zašto praviš od sebe tolikog idiota? Iskreno, Nikola, svaka čast na pitanju, veoma realno pitanje. Sad, da te odgovorim na to, ne bih znao reći, ali ne znam, šta ja znam, dosadno mi, pa mora i to neko da radi. I hvala, svaka čast na 19 lajkova. Evo ovako, Aleksa Glišović pita, zašto si toliki kralj i kako ti dolaze sve te lude ideje za klip? Pa ja nisam kralj, ja sam više princ. A te lude ideje mi dolaze tako što spavam, to ležim u krevetu 3 ujutru i probudim se i kažem o sebi, Strahinja, ti moraš ovo da radiš, ti ćeš biti poznati youtuber, svi će te gledaju i vole, sve devojke će trčati tobom na ulicama, ej. Onda, Uglješa Čalvin, dakle ti tolika inspiracija za tolike retardirane snimke? Maja Nešić pita, šta misliš o Danici i meni? Sve najbolje. Fin dečko, inače Fabri, pita, da li si razmišljao da okupiš 20 ili 30 drugara i da snimiš nešto poučno i normalno? Fabri, ja nemam 20 ili 30 drugara. Ja nemam drugare. Tako da, prosto je nezamislivo da uradimo ono što si ti pitao, ako nemam drugare. Izvini. Uroš Opačić pita, sa koliko godina si skinuo mrak, zapeta, volite braca, znak za manje 3? Mrak sam skinuo, mislim, kada sam imao 3 godine. Bio sam u kuhinji i bio mrak. Evo ovako ljudi, hvala vam što ste gledali ovaj klip i da pozdravim neke ljude kao što su. Pozdrav za Zorana Čojića, pozdrav za Uroša Opačića, pozdrav za Strahinju Zelića, pozdrav za Saru Opačić, pozdrav za Marka Šateva, pozdrav za Milicu Rodić, pozdrav za Mariju Dimitrijević, pozdrav za Marinu Novaković, pozdrav za Farisa Našora, pozdrav za Danijelu i Nevenu Despot. Pozdrav za Aleksu Petričevića, pozdrav za Nevenu Pursać. Hvala svima.